Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Nešto sam razmišljala i već neko vrijeme planiram ovaj video. Nezgodacija oko toga kada si bloger jeste što stalno imaš neke nove proizvode o kojima hoćeš da pričaš i onda shvatiš da neke koji su sjajni i koje koristiš godinama unazad, prosto nisi pomenuo 100 godina, a vrlo su aktuelni. E sada, kada je kozmetika i šminka, dakle kremice i šminka u pitanju, ja tu zaista često menjam proizvode zato što kažem moram probati nove stvari da bih vam rekla njima šta mislim, ali postoje neke stvari koje su ovde ispred mene koje koristim vrlo religiozno jako dugo ili od trenutka kada ih imam, a kažem mislim da ih nisam dovoljno miliona puta pomenula, te je ovaj video namenjen tome. Dakle, stvarčicama koje ja vrlo aktivno i vrlo često koristim, a mislim da ih nisam dovoljno pomenula. Prve dve stvari jesu ova dva, nazovimo ih peškira, oba su iz Avona. Ovo je ona kao maska za, odnosno kao kapa za glavu kad stavljate maske i slične stvari. Ja je najčešće koristim kada stavljam maske na lice, ako mi je sveža oprana kosa, vrlo često mi završe maske u kosi pa se umasti, tako da stavim ovo. Također je dobra stvar da kada stavite neku masku na kosu, kada hoćete malo da duže odstoji, stavite ovo preko, čisto da vam se ne cedi po garderobi i ostalom, a da računajte da posle toga mora odmah na pranje. Vrlo praktična stvar koju prosto ne setim se da vam pomenem, a koristim. I druga stvar koju aktivno koristim, ovo mi je nova jer mi se prethodna baš ofucala, ovo je onaj kao trougao za kosu. Kada operete, da uvijete i onda, znači, uvučete ovako kosu, uvrnete ćošak i imate ovde dugmence da ga zakačite. Mikrofiber je neverovatno brzo upija višak vode iz kose, tako da sam primetila od kada ovo koristim posljednjih par godina da brže isušim kosu, tako da sve preporuke za ovo čudo. Ono što me jako nervira kod ovog peškira jeste što je onaj što hvata za noktice. Čujete? E, to me nervira, ali opraštam mu zato što super radi posao. Pre neki dan kada ste gledali vlog novembarski, vidjeli ste da sam u Rodi opet uzela aloe vera gel, ovo je Olival. Ja sam ga prvi put dobila, čini mi se, pre skoro dve godine za rođendan u nekom paketu, možda baš iz Rode. Da li baš iz Rode bil? I probala sam ga prosto po sistemu, dobila sam ga, međutim, ovo je toliko divna stvar za suvu kožu, za osjetljivu kožu, za bilo kakvu iritaciju. Ja sam ovo ranije dok sam se depilirala koristila posle depilacije da umirim kožu. Ako vidim relje da se negde nešto zacrvenilo, nekad zna kad se mnogo igra sa lakijem pa ga onako izgrebucka bradom, pa mu se pojavi negde crvenilo, namažem u ovo. Zaista, za milion stvari. Ona prethodnu sam u jednom trenutku potpuno zaboravila i onda sam vidjela da je pri kraju rok i bukvalno sam mazala cijelo telo i predivan mi je bio osjećaj. Gel je, vodeno je, tako da možda nije idealno rješenje sad u zimskom periodu ako ste smrzotine kao što ja jesam, mada ja u principu u zimskom periodu uđem u kupatilo sa kompletnom opremom i sve radim u kupatilu, mazanje, oblačenje, tako da se onda ne smrznem, ali eto, imajte to u vidu da je onako hladan osjećaj na koži. Zatim, ovo jeste nešto što sam vam pomenula milion puta, ali jedno drugo pitanje se javlja često pa hoću to da razjasnim, Clarisonic Mia 2. Ovo je aparat koji ja od kada sam kupila apsolutno smatram najboljim proizvodom na svetu za čišćenje lica. Umeđu vremenu sam dobila Foreo i snimila sam video u kom sam uporedila ova dva proizvoda. Ono što je negde nesrećna okolnost po Foreo jeste što sam ja pre njega imala Clarisonic. Foreo je fantastična stvar takođe za čišćenje lica, međutim ja pretpostavljam da je do toga što sam ja prosto navikla na Clarisonic i uvek mu se nekako vratim. Ako me pitate, kao što me mnogi od vas pitaju, pa zato pričam o tome, koji od ova dva aparata da izaberete, ja bih pre izabrala Clarisonic zbog toga što meni više prija, ali cenovno Foreo je nešto skuplji od Clarisonica, ostavit ću vam dole link za Foreo, a Clarisonic imate u Knezu u Glamuru. S tim što kod Forea nema dokupljivanja ničega na kraju. Prosto takav je kakav je ćao. Kod Clarisonica jednom u 3 do 6 mjeseci treba da menjate četku koja opet košta oko 3000 dinara. Tako da negde dugoročno se možda Foreo više isplati. Također Foreo mesecima traje baterija, dok kod Clarisonica nekih 25-6 puta možete da koristite i onda morate da ga napunite, mada kažem to meni nije, ne znam kakav problem. Kada je način korišćenja u pitanju, ako ste navikli da detaljno perete lice i ujutru i uveče, onda preporučujem Foreo. Ako ste navikli kao ja da perete lice samo uveče aktivno, odnosno ozbiljno, onda Clarisonic. Eto, nadam se da sam možda olakšala nekome izbor.
Još jedna stvar koju koristim od trenutka kada sam probala, nijednu drugu nisam više uzimala, u pitanju je Velneina krema za depilaciju, nju ste vidjeli više puta u emptizima, ali prosto je nisam pominjala u smislu generalne priče o utiscima. Ja koristim ovo za normalnu kožu, uzmem i za osjetljivu ukoliko ovog nema, ali prosto ovaj mi nije jak da mi pravi neki problem, pa da mi treba one za osjetljivu kožu. Vrlo brzo skida dlačice, prilično je redak, tako da nije potrebna ogromna količina, može lepo i lako da se razmaže i ja njega koristim za skidanje dlačica na rukama. Ostalo, znate, to smo već pričali. Kad smo kod skidanja dlačica, proizvod koji apsolutno ne prestajem da koristim od trenutka kada sam ga dobila, ima tome jedno godinu i po dana, jeste ovaj Vit trimer. On ima, dakle, može se skinuti ovaj poklopčić, ima dužu i kraću stranu u odnosu na to kakav je taj deo kom hoćete da priđete. Ima ovu kapicu koja ide preko, koju možete okrenuti levo ili desno, koja određuje koliko će on skratiti dlačice. Ovo nije brijač i to je ono što znam da mnogi od vas zbunjuje. Ovo je proizvod koji će skratiti vaše dlačice. Čak i ovako kada nema ovu kapicu gore, on skraćuje čini mi se na milimetar. Snimala sam ja video baš o njemu, pa ću vam ostaviti dole u opisu, ali evo sad vam pričam sa godinu i kusur iskustva. Dakle, ja njega ovako bez kapice koristim za skidanje nausnica. Imam veliki problem sa nausnicama, tanke su, nikakve su, epilacije ne pomaže. Depilacija za mene automatski znači bubuljice narednih 10 dana, tako da sam se ja stalno zezala, mogu da biram da li ću ja budem bubuljičava ili brkata. Ovo mi je potpuno rešilo stvari, ne rastu mi ni malo jače dlačice, što je meni uvijek bio problem kod ideje da koristim brijač, kažem zato što ovo ne brije, ovo ih samo skraćuje. Također, za šta aktivno koristim, umanula sam stranu, za šta ga aktivno koristim jesu obrve. Pojačam, odnosno upalim i uzmem ovu stranu koja ostavlja najduže moguće u ovoj opciji i bukvalno prođem 3-4 puta u smeru suprotnom od rasta dlačica i sve mi skrati na dužinu da ne štrče ovako, jer kad jednom počneš da šišeš obrve, tu povratka nema. Radi na baterije, ja bukvalno od kad sam ga dobila nisam menjala baterije, jer ga ne koristim 3 puta dnevno. Pali se ovako i to je sav posao, apsolutno sve preporuke za ovo. I imamo par stvari kada je kosa u pitanju. Tangle teaser moj, ovaj ste vidjeli koji stoji u Alexu, nedavno kada sam pokazivala šta sve imam u Alexima. Ovaj mi stoji tu, a drugi imam koji stoji tamo u kupatilu, ono posle kupanja i ostalo. U startu ga nisam volela, puni dlak, u startu ga nisam volela jer mi je bio jako nezgodan za držanje, nisam znala kako bih mu prišla. Međutim, vidim da moj kosi prija, u smislu da je ne čupa, da je ne kida, da je zaista jako brzo i lako očešljam, a naravno ruku na srce lep je ko lutka, pa sam ga vjerojatno i zato zavolela, ali ga zaista vrlo aktivno koristim. Još neke stvari bez kojih ne mogu da zamislim svoju kosu jesu šnalice. Kada god uvijam, feniram, šta god radim, uvek koristim jednu ovu veliku i dve ove male. Kosu kada sušim, uvijek i sušim tako kao kada je peglam, jel, po nivoima, i onda koristim ovu veliku šnalu, tek kad dođem gore, kad je panika, koristim ovu i koristim ih za sve moguće kombinacije pravljenja punđi, da mislim da sklonim kosu u kući. Dakle, ovo neophodna stvar za mene. Prethodno ovakvu šnalu mi je Relja polomio, to je bio dramski program da mora hitno da se kupi nova, jer tek ovakve stvari koje tako aktivno koristiš, tek kad ostaneš bez njih shvatiš koliko su ti neophodne. I još jedna stvar koju također od kada sam ih prvi put dobila isključivo njih koristim za kosu, jesu Invisibubble gumice. I trenutno imam jednu na kosi, imam sve moguće kombinacije boje, ali najviše koristim ove zato što su nekako onako bežikasto providne, tako da najviše se stope sa mojom kosom. Imam, kažem, i ove raznorazne šarene. Ok, sjajno drži kosu, ne klizi, ne ispada, kažu da je čak dobro i kada vam je onako tanka i svilena kosica sa koje klize gumice, da ovo neće klizati, ali sa druge strane, ono što je meni najvažnije jeste što ja kada s njima vežem kosu i kada pustim, ona ostane onakva kakva je bila pre. Dakle, ne pravi mi one štrafte po glavi, ono, znate, kad zalepi pa imate ovdje ovako liniju, kao lepo isfenirana kosa, ali odavde na dole. E, to sa ovim proizvodom se meni ne dešava. Eto, ja se nadam da vam je ovaj video bio zanimljiv i da je bio koristan. Ako postoje neke ovakve stvarčice koje vi aktivno koristite, a mislite da se o njima dovoljno ne priča, pišite dole u komentarima i toliko od mene za danas. Ćao!